ša ušao u crveno, leti perio je liti, obezbeđenje napravilo živi zid. Rat se nastavlja, uvrede samo sevaju. Učesnik elite Nenad Aleksić ša je ponovo pobesneo zbog Uroša Stanića. Poznato je da Uroš redovno provocira ša i Mijonu Jovanović, te je po svemu sudeći večeras preterao. Ša je u dvorištu ponovo pretio Urošu, koji se sklonio u pub kako ne bi ulazio u sukobe sa ša. Nakon ovoga su ipak žestoko zaratili, prilikom čega je došlo do teških reči, a obezbeđenje je odmah stiglo. Sve ću da ti naplatim 100 komala, kazao je ša. Idi da se lečiš, Mijona i ti ste bludnici, jedni nemoralni. Ona je bila tvoja ljubavnica, dodao je Uroš. Đubre jedno malo, kazao je ša. Psihopato, rekao je Stanić. Djuti mater, istakao je ša. Dovešćemo te do ludila, kazala je Mijona. Loše vam je u vašoj koži, nemate kome da se brecate, pa radite to meni, kazao je Uroš.